Lijep pozdrav, dragi prijatelji iz Rajske. Zašto su mi danas ovdje? Pa evo, lijep je povod uglavnom. Vi ste u emisiji izrazili želju da imate, dakle, da treba vam krava. Jesam, i tu sam uvijek imala želju. Ja. Imao štala za tim, a nisam mogla doći, nisam imala prilike. Međutim, evo danas vam se želja ta ispunila. Jest, mogu se zahvaliti ovom gospođi što me je nazvala i ona mi je rekla da tražim kravu i ona mi kravu kupuje. I mogu vam da vam bude Bog u pomoći i da se vam zdrava njeznač porodca. Ne bi to niko nikom napravio tako, prvi put ženu vidim. Ali ovo kravu imala prije rata, imala u ratu, jako je nema. Imam curce bolesne, ne merem stigniti, to je to. I ovo će krava biti od pomoći. Hoće, hvala dragom Allahu. I hvala ovim gazdi kad mi dao je kravu, da je krava kako treba. Ajde ćemo malo i do gazde. Selam gazda, kako ste? Selam. Ja sam Ramo. Ramo. Ja. Evo danas je, da kažemo, lijep dan za porodicu Hasić iz Lukavca. Ja. Krava, evo. Spremno, je li tako? Možete nam malo reći? Moram vam reći, što se tiče krave, evo nek pogleda, rekao sam joj za kravu, sinoć je bila i eto, došla je ojutro i da nije taki slučaj da se ova gospođa nije pojavila da joj uzima tu kravu, ja od te krave ne bi dao po te pare, ti kajem otvorno. Mm-hmm. Kažem ti, krava već 22. ili 23. 9 punije mjeseci. Kravu nek proba što god joj treba, ne znam ja sutra prešta što mora biti, mora krava lišća, mora krava slomi nogu, mora pobaci tele, mora sve. Naravno. I ne bi želio da me neko dođe sutra i prešta kaže što si mi podvalio ovo što si ono. Krava je mirna, ubos neće, što se tiče krave nema nikakve mare. Uglavnom evo i vi ste uzeli učešće obzirom da je mjesec Ramazan i... Ma ja, hajde, ja. Bog nagradi za ovo. Hvala vam u ime... Eto, hvala i vama kad ste došli, eto, da ste s njima presustovali, tako, eto, zato kravu, toliko kravu mislim. E, sad ćemo malo do našeg glavnog lika u ovoj priči. Naša, mi je već zovemo tetka. Tetka. Tetka, vi ste ogledali, jel tako, ovu priču? Jesam. I osjetili ste potrebu? Ja sam prvo sanjala prije nje. Kad sam vila da traži samo kravu, ne treba ništa drugo. Onda sam ja sa mužom pričala da bi mogli da kupimo to. On je rekao da ja, onda sam zvala nju da reknem joj da smo mi financir, kako se kaže naša. Financirali. Ja. I tako da eto, imam i ja svoje problema, ali najvolim da je usrećim. To je jedina želja. I evo, uspjeli ste u tom? Ja, uspjela sam, nema veze šta košta, glavno neko ne ima. Hvala vam puno. Zato sam ja i kupila, nema veze, ja ne postim. I ne mogu postiti, ja imam šećer i sve imam. Možda ne udari malo dva puta, ali ja još malo. Možda je da nove godine živi, možda ne živi. Do Božje volje. Meni je Bog tako dao da uz Ramazan to radim. Da je samo kliklo ono. Ja. Kup kravu i to ja, je to. Ja. A sanja sam. A inače ste iz Živinica. Jesam. Iz Topličke 308. A tačno Živinica. I radili ste dugo vremena u Maniji. 40 godina. 40 godina u Njemačku. Zato lako i daj. Svaka čast. Nema veze, neke nju ta želja ispunjena, ne mojem ja ništa imati. Neke nju želja ispunjena, konjem sam imao kravu i tele, a ja ću se opet snaći. Može, mogu ja se snaći. Pozdravila bi i čerku u Americi, i zeta. I njega bi pozdravila, daj oni me pare, ja neću. Htjeli oni da učestvuju, ali tako? Ja, ne. Nije da učestvuju, da im nakon danu na on se list. Ne dam ja. Samo ja. Ovako, vi ste, imate jako spremno mjesto za kravu, je tako? Sad ja nemam spremnog mjesta, ja ću kravu komšije za vrijeme, pa, a ja sve s Božijom pomoći štalu pravi. Ja. Da imam svoju kravu i mene krava bogasta. A ja sve se mogu kasnije... Dobro što se tiče sad mlijeka, sira. Pa dijete, u nas je jako teže doći do sira. Prije bio burek njekoj nješta, a jako te pita sir na prvi krav.
tako, imam za sebe, imam njekom ću nješta poklonit tako. I prodat, nije samo gledat sebe. Svaćaš? I hvala ovom ženi da je zdrava i živa, ovo ne bi sestra sestri ovako učinila. A hvala je onda je on Bog dadne zdravi. Kam još te drugu kajte? Da je on Bog dadne zdravi. Lijepo. Jesam ja zdrava, ali meni je lakše da s kravom kod kuće barata već ići na dnevnicu. A ja nisam za dnevnice, ali kad mora, mora. Inače, živite u Lukavcu? U Lukavcu Gornjem živim. Penzije nemamo, imao 220 maraka, to što prijima boračkog. Imam dvije curce bolesne, 90% to je invalidi. Ali ja ne idem nikom na vrata. Opet afola, onim ko mi otvori vrata, pa mi nješta valja. Ali imao takije ljudi da smo svi isti, ne bi valja. Rekao ste, curce su malo bolesne. Nisu malo, one su... Ja tekam stup, jedna je 95% bolest. Epilepsiju ima. Onda curice su na živcima, one se više liječe kod psihijatra. Treba ti nikad snimiti. A ide. Kako ste izmogli svoje? Pa kako, znam ja kako. Ima droge, ali ovo za svakog. Dakle, osim te što muž prima, nemate više nikakvi. To mi je sve. I meni se dosta svijeta divi kako ja mogu, ali vidi kakav sam ja. Meni doktor prvo kao majko liječi sebe. Ali ne mogao doći sebe kad sam jako uzao kalendar i snišla sve zabilježavam kad ko mora doktoru. Da je jedna, već njiha su dvije bliznice. Danas iđe jedna, sutra preko sto druga. Već imao dragog Boga za svakog pa i za ome. Ja nek imam kravu, ja se svim silama borim za nju. Nemam štale njom, dok malo se odcijedi, ja nju pravi. Već imam onda u komši i faolam da je zdrav i živ. Ustupio je privremeno. Dao mi je štalu. Jutro sam zvala Vučkovce do Lomira Šećinog. Nemam gdje, ne mogu još tražiti sijena. Da me obezbijedi zasijena. Kukuruz sam nabavila, nisam smjela prije ni nabavlja, ne znam ja. Je li to meni sigurno? Mislila si da neko pošto zezna. Pošto si ti nazvali vi, u mene čovjeka, ja nazovem nju ponova kao idemo mi vam. Onda sam ja obezbijedila i sijeno i kukuruz i sve. Tek kad smo mi nazvali, da znam, znate da je ozbiljna priča. Mogu ja doći poraj krave, kravu odvući. Ne, nisam nikad ovako. Mogu ja kravu, da u meni čovjek kravu. Nek žena me ne dođe, ja bi morala ozajmit ili otići prodat nješta da kravu isplotim, da ne bi ispala džubre. Još te mogu, ja ću učiniti. Ja nikad nisam, da ja imam, a da neko ne ima. Put. Ja nemam kravi, prošta položit, kad je dovede. Onda kona, mogu ti jasno dati. Nek ti imaš, ne ti je sa halalom. Mogu ti kada ja koji u balu ja. Sijena, evo taj zovem na telefon. Ima li iđi sijena, zovem dolu u Učkavcu. A šta ćemo sad ako se neko od naših gledalaca bude javio i htio ti pokloni još ovaca ili još životinja, šta ćemo onda? Ne bi obježala, samo ja nemam te sreće. Dostaju je to. Da ne, pošli. Ne daje hrano, obezbijedi sad za kraj. Ja. Imao možda još neko preče. Da... Imao sine preče, opet odpreče. Imao... Ja sam opet, elhamdulillah, imam svoj makar kuću. Drugo tele i dobro. Kuću. U kući me ne interesuju stvari, to je prolazno. Imala bi ovo želju. Mene pitaju kakva ti je želja. Imam ja želju, ja planiram 3-4 godine kuću obleti stiropol. Mm. Ali ne verujem ja doktora. Ne, to je sad to. Ćeš. To je to. Jedne godine sam uspjela, ali su mi kosti izgorile. Za ljeto, za jednu sezonu, ja sam u jednog gazde 640 maraka u čarapi donijela i šljiva. Ja sam oma. Ovi dođe, bavnju obere. Te sam godine promijenila se stolariju, curcama sredila sobu, nijesu imale nikada, im je bilo glazura ili šta. Sredila im sobu, rekao, hat me poklonjala svekru i svekru i Bog mi dao te na faku od te godine, ali ja sam kosti mi izgorila na suncu. A jako da idem na dnevnicu, ne mogu njih ostaviti same kod kuće. One jesu sposobne. Nisu ni ružne, ali nisu zdrave. Može se sad oko kravi. Jako kravicu dobavim. Ja ću sebi u svom njivi vrtla, ja ću svoju kravu izvest na bašču.
da pase, ja ću svoje raditi. Ali opet kad neko zovne na dnevnicu, onda oko mene, ja se ne bojim. Samo da Bog, ovom dao zdravlja, da ne zna nikad zapati. Gotovo, ja sam svoj... Meni je želja bila za kravom, rat bio, djecu sitno imala, u izbjeglištvu bila, imala sam. Krava zakla se, nikad ufati da kravu kupi. Nema se para za nas. Ima niko, nisam ti. Nema niko. Tetka, danas u penziji, a tako ste svi čovjek. Boga mi, i to dobro. To dobro? U Bosni ste ovdje, tako? Prije 13 godina sam došao. Već ti 13 godina u Bosni, kako se vratio? Ne znam ja, mnogo mi pričate. Pa odlično ti pričaš. Svi me poznaju da nisam to. Odlično, Boga mi. Danas znam u parama. Znam u parama, ono što najbitnije, ne možete tu niko zeznuti. Niti pije, niti puši, ništa. Nokti normalni koji svi radimo. Hoćemo li mi momak? Evo, sad se ovdje opet, eto mi iđemo. Posoš je tu. A ova zove mene, jel daleko krava? Reko, nije daleko, jedno 6 km od nas. A ono, ne znam, mi ovo moramo proći. Pa grad je 5 km od moje kuće. Kada oni se meni smiju, reko, pa da nije daleko tam, dži. Ne mogu ja živim zatražiti tebi prevoz. Znam. Da živim u gradu. A ja sad tražim po selu krave, ne mogu. A što je nesposoba. Ja, evo. I sad plaćam i ovog čovjeka da uđe, ne možemo mi. Ni on, ni on. A suprug je bolestan, jel de? Ja, pa nemoj na nog. Ne može na nog. Evo, ja ne mogu. A imao je volju da vidi kravu. Imao je volju, pa snimit ćemo ga, pa. Ne mora na nog. Sad imao operaciju, možda sad u aprilu. Ali, jel ozbiljno nešto? Pa jes kuk odšao. Kuka? Odšao kuk. Ne mora nikog na noge. Kupila mu ja ona pomagala naš. Pa kupila mu štakan, slabo. Pa nam kolica druga, što treba sve da ima, ali ne mora. Ne. Znači, sad nije krava da ga baciš na ulicu. Ma da. Znači, rana je spremna, sijeno je spremno, sve je spremno. Rana je spremna, samo moram domra kad ti idu privući. Pa, mogla sam... A bitno je da je se glavni problem mogla sam to... Ovo. Mogla sam ja prija, ali ne smijem ja naručivati ramo i tebi sam i če rekla. Ja tebi kažem, ja ne uzimam ramo kravi, a ti vidi u mene novčanika, u mene u novčaniku 100 maraka. Sam ja gledam u vaš novčanik, to mene jede mi nešto. Ja njem kažem, ramo, čućemo se sutra. Mogu ja uzimati kraju dok ne vidim sa ženom, a ženu samo telefonom čul. I faula je on... Pa nema gora, faula malo je taki koji to rećemo pa to... tako učestvo. Ima, ali manjina. A da reknem Romi, u čemu je već... Jesi zapamtio Ramo skoro ovako, da se daje se slučaj da se udešava, da je neko nekome kravu kupi? Slušaj, jesam gledao na televiziji, a nijesam ovdje niđi kod nas vidio da ti kažem. Na ovom našem kraju ovdje? Ja, na ovom našem kraju nijesam, a gledao sam gore oko Kalesije, gore dobre ožvinica, stupara i tamo šta ja znam, gledao sam televiziji. Ali ovdje kod nas nijesam vidio niko da ikome kravu kupio i dao. Ja, eto, da ti kažem otvara, nije mi nužda da to držim. Jel, što imam penzije, mogu živiti ja i žena od nje. Znaš. Ali eto, ja se tako nekako sam ljubitelj tije goveda i držim. Pa dok... Koliko godina već si ovako sa... Koliko se družite? Sada kako sam ja sam 2000 došao penziju. Znači 23 godine, 23. godina kako ja konkretno držim. Držao sam ovaj bikove, tamo je ona štala bila puna. Da. 7 krava i 8 bikova držao uvijek. Ali sad pošto sam ostao sam, djeca ovaj mlađi, unuci. Morao si malo smanjiti, jel? Onak sam smanjio, pa drnim 5 krava, eto, 6, tako, istave se, prodam telad i tako, eto. Šta ja znam. Ima li koka, vidim domaći jaja, svega ima u rame. Ima, pa sad on viče mene ovaj, daj mi hore za pravi. Nema prekuće, zaklali, bolno, imao sam 13 rozova. Ja znam da joj gledalcima pokažem. Eto ti ponesu, evo ti da imaš uče, evo ponesu. Kako je boje? Ja, eto kokoš, kakve su ovi. Ove naše domaće. Vi evo, kakva je ljuska. Ne, da sada pokažem neko gledalcima kakva je ljuska. Ja, ako hoćeš ja ponesi to domaća jaja, dobro. Domaća. Ovo su neke posebne koke, jel da? Ma nijesu, bo, evo, evo oni. Sive, jel da? Ja. I tako, eto, pomalo se radi, zemlja, eto, šta ja znam.
kao za treba da ne bude par, otiđi na banku, digni. Ajmo gore. Ajmo, za to, za stolce, ajmo. Evo, krava je stigla, smještena. Ja vam želim puno sreće da se, evo, da zdravlju služi, rahatluku, da, evo, hvala da vam kažem drugo. Da ste zdravi i živi i vi što ste došli, a je ova moja donator. Hvala, tetki, živa i zdrava bila, tetka. Dobro, kad me svi zovete, tetka, dobro je to. Kažem, živa i zdrava, da nam bude još i puno ti hvala na to, na ovom lijepom gestu koji su radili. A šta ćeš rednje? Eto. Hoće svakom, nije samo njoj, svakom. Da se zdrava i živa. Svakom, ajde, da vidi gdje. I tva djeca, da ovo. To je to, pozdravljamo vas iz Lukavca Gornjeg. Ajde, ajde. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.